Ne znam da li ćete prepoznati ove zgrade ovde. Nećete, verovatno, jer se nalazimo u Luksemburgu. Dobar glas se daleko čuje, pa su nas zato i pozvali u goste na jedno predivno letovalište u Luksemburgu, blizu Luksemburg Schlossa. Šta vas ovde očekuje, vidjet ćete ako krenete za mnom. Dobar dan. Vi sprechen nicht Russisch? Sprechen nicht Russisch. Nein. Bist du erste Mal hier? Nein, zehnte Mal. Zehnte Mal. Und wie gefällt hier? Sehr schön. Sehr schön. Ja, wir kommen immer wieder. Was ist das Besonderes hier? Für mich ist das Wasser gut und das Schloss. Ich wünsche dir noch viel Spaß hier. Wo sieht Sie aus? Ich bin aus Jugoslawien. Serbien. Ah, auf Wiedersehen. Kommen Sie nach Israel. Gde god se okrenemo, od bivše Jugoslavije pa skroz tamo do Norveške, moramo naići na naše Jugoviće. Zdravo, kako se zoveš i odakle dolaziš? Ja sam Ernest, dolazim iz Bruna ovdje. Dole sam iz Brčkog. Iz Brčkog? Iz Brčkog. Jeli, jesi prvi put ovdje u Luksemburgu? Prvi put sam ovdje danas. I tako, kako ti sviđa? Pa super je. Šta ti se najviše sviđa ovdje? Pa evo što ima puno naših, to je najvažnije. Aha, dobro. Jesi bio do dvorca, jesi vozio već sa Brunom? Jesam, i to super tamo. Park isto ovdje za šetnju. Dobro. Šta možeš preporučiti našim gledalcima? Pa, nek sami dođu, nek se uvjere kako je ovdje. Aha, dobro. Ništa, mi idemo dalje, a tebi hvala za intervju. Hvala, čao, čao. Poštovani gledalci, nalazim se u Luksemburgu.
Kako kažu, dobar glas se uvek čuje nadaleko. Nas su pozvali ovoga puta u Luksemburg da vam prikažemo lepote ovoga mesta. Prošle godine smo za vas snimali Opatiju, jedno izvanredno mesto gde možete da provedete godišnji odmor. Opatija je malo daleko i zato smo pronašli jedno